Da vidimo još jednom, odličan centar šut Pirla. Ne, tamo je bio ipak slobodan udarac za Juventus, novi prekid zapravo i nova prilika za Andreju Pirla. Pirlo, dobra lopta, odlično skočio. Pizano, Pizano u sredinu. Kakav udarac brani Buffon. Sjajno je šutirao Jasmin Kurtić. Verovatno Mikolija, da vidimo još jednom. Jeste, jeste Mikoli za pola koraka ušao u offside. Pobegao je Chiellini i fenomenalno se snašao izvan. Nije uspio da je ubaci u gol. Najbolje ubedljivo šansa na meču do sada. Nije bio offside u Vučinić, vidimo tamo Donatija koji je ostao. Reagovao je Vučinić, nije mu bilo jednostavno zaista refleksno, ali lopta je na kraju pogodila stativu. Kakva prilika da Juventus stigne do prednosti, ali fenomenalna lopta, sjajna akcija zapravo, čitava Vidala ovde je sjajno oduzeo loptu, uspeo da je provuče tamo do Matrija. E onda veliku, veliku priliku nije uspeo da realizuje. Igrač Juventusa tamo u zidu. Da vidimo. Pirlo. Pogodio je nekog u živu. Štajnera. Koji je fantastično pratio ovu akciju. Ovdje Vučinić najprije sjajno uspeo da skoči, da primi loptu. I onda prelepo petom. Sjajno se snašao na kraju. Lichtsteiner i poslao loptu pored Ujkanija. Prelepa zaista još jednom asistencija Vučinića. Juventus stiže do prednosti. Želi naravno Matri konačno da postigne gol. Ovde je mogao malo da sačeka, ubacivao se Vučinić tamo u sredinu, ali nije ni pogledao Matri. Sada već poprično onako nestrpljiv Matri. Po svaku cenu praktično postigne gol. Lichtsteiner do Vučinića. Pirlo. Udarac Pirla, ali ipak pravo. Evo ma, rekao sam, nezgodan je ovaj momak Paolo Dybala. Neprecizan njegov udarac. Ruka Morganele. Nije bio dovoljno koncentrisan, nije sigurno razmišljao u tom trenutku da ima već jedan šut. Evo da imaš jednom krenuo, loptu Pirlo jeste zakačio i po nogama malo Garcia. Pogledajte kako je pao. Uf. Traži Mikoli tamo da se pomeri, Marquinho. Još uvijek je nezadovoljan koliko je udaljen od lopte. Mikoli, oštra lopta u peterac, ali Bender je bio tamo intervenisao. Nije se snašao najbolje Bonucci, možda je mogao da izabere drugo rešenje Vučinić, ali odlična lopta pravovremena, nije bilo ofsajda. Pokušao je Bonucci da prevari Ujkanija. I to baš najspretnije uradio. A onda je jednostavno i pao preko golmana Palerma. Mislim da je ovo bila dobra odluka sudije Demarka. Ostaje 0-1. Evo da vidimo odavde. Da, to nema.